Ćao, pozdrav svima, evo me ovde sa vama. Ono što sam najavio prošlog puta, Da, rekao si. Čuo sam te, a moraš to da uradiš. bit će jako uskoro, za nekoliko dana. Možda za nekih nedelju dana počinjemo zaista sa emitovanjem programa, tako reći. Tu sam da vam pomognem da na najjednostavniji način naučite italijanski sa primjerima iz svakodnevnog života koje nećete naći na Google Translate ili Google prevodiocu, zato sam ja tu. Pišite vaše komentare, lajkujte, šerujte, gledajte. Bićemo na Spotify uskoro, tu smo na YouTube-u, Facebook stranica, Instagram, možda i TikTok, nikad se ne zna, Reel, i to će biti. Tako da bit ćemo svuda. U supermerkatima još ne, ali jako uskoro. Vidimo se, čekajte nas, tu smo. Ćao. I tu sam da vam uštedim vaše vreme. Znači, šta god da hoćete da pitate, pišite u komentarima, možemo da napravimo neke konkretne primere, ali učit ćemo bazne stvari, neke iz svakodnevnog života.